Pre 25 godina krenulo se skromno. Danas je Chemical Agro Sava jedna izuzetna kompanija. To se vidi i na ovim danima polja u Zrenjaninu. Sa nama je Jovan Mirković, čovjek koji je osmislio ovaj projekat i koji je oformio danas jednu veoma uspešnu kompaniju. Kako gledate na to posle 25 godina? Pa posle 25 godina za nekoga je veliki vremenski period, za nekoga je kratak i mali. Za AgroSavu je nekako jako brzo prošlo. Sada je AgroSava vrlo respektabilna firma koja zastupa nekoliko svetskih kompanija, a inače i sama ima svoje proizvode. Danas smo na danu polja, koje mi praktikujemo već 25 godina. Pre 25 godina ja sam i zamišljao da bi trebalo ovako da bude, a sad mi je normalno puno srce. Moram još nešto da primetim na ovom skupu. Ranije su bili na danu polja otprilike moji vršnjaci. A sada kad se pogleda, vidite koliko je mladih ljudi, što me jako, jako ovako oduševljava i vidim ipak perspektivu u ovom agraru. Pored svih ovih mera koje vlada donosi i tako dalje, ja mislim da je esencijalna stvar mladi ljudi u agraru, što je ranije bilo maltene sramota, danas mnogi ljudi hoće to da radi i ostaju na zemlji. Ali vi ste tu povukli značajne poslovne poteze. Pre svega imate jedan izuzetno stručan tim koji je stalno išao napred, pratio savremene tehnologije, to je sada jedan savremen centar u Šimanovci, dakle ovo ništa nije slučajno. Pa evo šta, mnogi ljudi misle da firme i kapital stvara novac, ja se ne slažem. Novac stvara i ljudi. Prva moja investicija pre 25 godina je bilo da nekako dovučem one ljude za koje sam ja mislio su najbolji u Srbiji u ovom poslu i mogu vam reći da sam uspeo. Tako da danas u AgroSavi ima preko 70 ljudi koji imaju fakultete, 6 doktora nauka i tako dalje. Dakle, svaki zaposlen, drugi zaposlen u AgroSavi, ima fakultetsko obrazovanje, što je izuzetan kapital. I još je nešto značajno kada je u pitanju jedna ovakva kompanija, a to je da ste vi danas osvojili 10 ili 12% srpskog tržišta sa askibridima, a preko 20% sa zaštitnim sredstvima. Za jedan kratak vremenski period zaista impozantne brojke. Pa jeste, hvala lepo, to smatram kao i kompliment, a ovo sve što ste rekli to je apsolutno tačno. Moja filozofija je da svaka firma koja je naglo po znakom navoda je uspešna, njoj se samo čeka kad će pre da siđe dole. Prave kompanije ne smeju preko 5, maksimalno 10% da rastu godišnje. Ako rastu preko 10% godišnje, oni samo treba čekaju kraj kad će prestati. Činjenica je da možete milion farbi u Srbiji naći ovaj firmi koje upravo su prošle onako koje ja sad govorim. Gospodine Mirkoviću, dosta se govori o stranom kapitalu, ulaganju stranaca, ali evo, vidimo da domaća pamet, domaći ljudi mogu postići nešto ovako. Pa znate šta, ja se mnogo ne slažem sa tom politikom da stranci treba da ulažu. Zašto to isto ne bude i sa nama domaćim firmama? Praktično, AgroSava nikad nije uzela kredit. Sve što smo stvorili, to smo stvorili na osnovu svog rada. Ima dosta firmi u Srbiji slično AgroSavi, ali mi nekako stojimo po strani, izbjegavamo publicitet i tako dalje. Kada je u pitanju ova kompanija, imate i izvozne rezultate, dakle, povremeno se širite i van granica ove zemlje. Pa jeste, to smo počeli pre par godina, mi polako idemo, ako treba da nabrojim, znači imamo nešto, idemo nešto za Iran, Rusija, normalno ove zemlje oko nas, Hrvatska, Mađarska, Slovenija, Bugarska i šta ja znam, Republika Srpska, Makedonija i tako dalje. Mi mislimo da ćemo za par godina biti jedan vrlo ovako respektabilna firma kada je u pitanju semenski kukuruz. Trenutno smo od 16 firmi koje se bave prometom i proizvodnjom semenskog kukuruza. Govorim o kukuruzu, mi smo četvrti. Pripremajući se za ovaj razgovor, ja znam da je ovo porodična kompanija, ali zapravo cela porodica je na ovim njivama kada se okupi na ovakav način. Jeste, cela porodica je tu. Ja sam čovjek u penziji. AgroSavu sada vodi moj sin, Petar Mirković, koji danas nije ovde, evo ja ga sad na određen način zamenjujem. I meni je ostalo samo da vam se zahvalim što ste ovde bili na ovim poljima u Banatu, ovo je najveći žitorodni kraj, i što ste bili na ovim danima polja. Inače, ovde imate isto jedan sjajan tim sa gospodinom Bulajićem na čelu. Apsolutno. Tim je praktično na celoj Srbiji, jeli, od Subotice do Vranja, ima ih negde oko 30 ljudi. To su ljudi koji se bave prvo strukom, pa onda komercijalom. Hvala lepo još jedan put na razgovoru. Hvala i vama.
Poštovani gledalci, bio je ovo Jovan Mirković, osnivač Hemikal Agro Save, čovjek koji je najzaslužniji za sve ovo što se događa u posljednjih 20 godina sa ovom kompanijom, koja je zasigurno postala u ovoj proizvodnji srpski brend.